Mihajlo, dve pobjede na startu su dobra, da tako kažem, zaloga za ono što sledi, a Boga mi u subotu sledi prvi od nekoliko teških mečeva. Napredak Aleksinac, jedna ekipa koja je decenijama uvek bila nezgodna i u Pirotu i na svom terenu. Da, ekipa koja ozbiljno pretendira za to drugo mesto, radi se o ekipi koja je sastavljena od dobrih pojedinaca, predvodi ih iskusan trener, tako da će sigurno da dođu jako motivisani da igraju vamo, ali i oni opet u slučaju poraza će da izgube to svoje, tu treću poziciju, tako da sigurno neće doći rasterećeno da igraju protiv nas. Kao što se dešavalo u prvom delu sezone gde su svi dolazili uglavnom rasterećeno da igraju protiv nas, evo ovako se, ovo je već prošlo više od polovine prvenstva, tako da će biti jedan dobar meč. Ja se trudio da jednostavno ova pobjeda koju smo imali u Polugari da ih ne udari previše u glavu, nego da se pripreme i da se fokusiraju na ono što tek sledi, jer opet govorim o prošlosti, se ne živi, ne treba se mnogo radovati da se pobjede, nego treba i opet iz te utakmice tekako dobra stvar bila jeste taj pristup. Ipak ekipa Kolubara nije toliko ko što svi misle, nije ona toliko slaba ekipa koliko smo mi imali jedan, što po meni, pristup, jedna novina koja se desila u poslednjih 5-6 utakmica. Stvarno smo ušli maksimalno motivisano, odigrali smo onako kako treba da igra svaka ekipa u Bosni. Kakva je atmosfera bila ove nedelje, su svi na broju? Da, svi su na broju, evo ove nedelje smo uspeli konačno da se okupimo, da treniramo. Sami znate da smo imali problema, pre svega Žika je počeo, se vratio u onaj njegov stari ritam. Opet je bitno i sa njegove strane jako veliko strpljenje, pošto on ne može tako lako, brzo igrati ispadni iz forme, ali evo, uspeli smo da ga vratimo, imaju i svoju dobru rolu. Kolubari, odmorili smo Kosanović, igra je svega 5-6 minuta, opet Luki Vasiću smo dali malo više prostora za igru, tako da jedna stvar, nadam se da ćemo sveže dočekati u predstojećoj meči. Ovo je derbi, mi smo neke derbi utakmice dobro odigrali, hoću da kažem da sa psihološke strane bi trebalo da budemo potpuno spremni. Pa naravno, mislim, igramo kući, treba da uživamo u tim utakmicama, opet. Naša velika prednost, jesu to i njima rekao, je to što vi potpuno svaku utakmicu igrate derbi utakmicom. Radi se o ekipi koji je u vrhnom delu, u gornjem delu tabele. Od tih ekipa dobili smo Smederevsku Palanku, od Smederevsku Palanku dobili smo Srem, koji se isto bori za to, za neku drugu poziciju. Nažalost, gostovali smo u Beovuku gdje smo izgubili, ali evo, imamo prilike da se ispravimo sad protiv Aleksinca. Sećate smo, ja mislim, u prvom delu drugu utakmicu izgubili baš upravo od Aleksinca, tako ćemo i provati da se revanširamo i da jednostavno im pokažemo da zapravo nema šta tražiti. Očekujemo punu halu, to je i zadatak, ja bih rekao, Piroćanaca u ovom slučaju. Tako, voleo bih da dođu u što većem broju, jako bi nam značila njihova podrška. Do sad su pokazali da su dobri navijači i ja mislim da su ovi momci i ova ekipa je zaslužila da ih u tome i navijači podrška.